jednog dana sam nabavio ovu šalu. To više radi moje dece, hvala Bog, imam troje. A evo sad pogledajte i vi ovu šalu. Ovo je šuplje, ovo je prazno. I uzmete ovo, udarite ovdje, pogledajte. Tu imamo 5 guldena, strani novci. Poklopimo tih 5 guldena, evo, posmatrate, je poklopljeno, jel? A ovo je prazno. Što znači prazno, a ovo je puno. Još je red prazno i puno. I sad uzmemo ovako, napravimo jednu šalu. I sad, di su guldeni? Ajde, kažem. Nisu sad tu, sad su guldeni ovdje. Evo vidite. Znači, to je uspeo trik. Bez 100 maraka, zabadali. Evo vidite, to je znači ovako, tu jesu, a ovdje nisu. Još je da red. Ovdje jesu, ovdje nisu. Pazite. Evo. Poklopit ćemo lepo to. Tu imamo 5 guldena, ovdje nemamo ništa. I di su sad? Ovdje. Nisu tu, sad su ovdje, vidite. Eto tako. Znači, opet 100 maraka. Čekaj, Nikola, dobro vam rakije. No, lepo, pa fino, pa če imaš ženski čarap, pa pečena, mora biti dobra, pa da. Ja predlažem da počnemo priču od samog početka. Šta ste radili pre nego što ste postali vozač u Titovoj pratnji i kako je došlo do toga? Evo, kratko jasno. Rođen sam Mitrovčan iz zanatlijske porodice, otac mi je bio duborezac, privatnik, iz Tolarsko radionice svoju imao u Šećer Sokaku. Majka mi je umrla 45. godine i ja sam bio na zanatu kod mog oca zadnju godinu dana. I onda kad je tata umro, ja sam ostao bez ičega, pošalju me na drvni kombinat kod nekog majstora Čuzdija, Mečegrte tamo, da izučim taj stolarski zanat, koji ja nisam voleo. I ja rešim, idem ja u šofere. I odim u vatrogasnu jedinicu, lako da imenujem kod Išića Martina, starog vozača Mitrovačke vatrogasne jedinice, i primio me tamo za vozača, odnosno za pomoćnika. I tamo sam guro do same armije. Ja sam se prijavio u vojni odsek gdje idem u vojsku 2 godine pre roka. Tako da ja sam 34. godište, a služio sam sa 32. I dobio sam raspored u Skopje, u auto jedinicu. Tamo sam pokazao dobar, ma ne dobar, kao i uvijek što sam dobar. Taki sam uvijek i bio. Vidjeli su da znam da vozim, da znam nešto malo sitno oko opravke. Pa su me malko još i unapredili da što pre naučim, kad sam to dobro naučio. Posle 6 mjeseci me pošalju u Beograd, baš u generalštab, u vojnu poštu 2130. Ta je vojna pošta, to je DSNO, Državni sekretarijat narodne odbrane. I ovdje, i kaže meni jedan oficir koji me zaprimio, kapetan Ilić, to sve imenujem kako je bilo, to je istina, prava, pravcata. E, kaže, Nikola Mali, odi ti ovamo. I ja dođem, izvolite, druže kapetane, pa čekaj, nisi ti vojnik, nemoj, druže kapetane. Ajde se dogovorimo nešto. A ipak, izvolite, šta treba. Jel vidiš onog Chevroleta tamo plavog? Pa reko, vidim. E, kaže, to će biti tvoj Chevrolet, ti ćeš da voziš. '55. godine, meni kaže general Bulat, Rade, kaže, Nikola, idi u generalštab, izaberi najlepše odelo civilno. A to mi je jedan veliki magazin svega. Raznih uniformi koje je što civilnog odela. Kaže, sutra idemo, kaže, u pratnju starog. Kaže, meni moj Bulat, kaže, nas dvojica idemo s tobom, ti si naš vozač. I ajde, otišli smo gore u Beli dvor, tako to zvalo onda sad, kako to, šta ja znam kako sad zove. E, onda smo krenuli pred UNU-a na aerodrom, čekaj, koji to beše, samo polako. Da, to je onaj stari zemunski aerodrom. Pred koga ste krenuli? Pred UNU-a. To je bio predsjednik burmanske države, da, jel? Da, da. Pa da. Ja nisam znao pred koga idem, to sam on meni u kolima, on iz razgovora, to sam ja onda u kopču. I kad smo došli tamo, parkiraju se tu, sve lepo, to je sve bilo opkoljeno sa vojskom, straža, policija pozadi, sve to bilo bezbeđeno, pa moralo se, takva su bila vremena, jel tako? E sad iz tog aviona kad izašao UNU sa suprugom, šta ja znam, onda su intonirane himne, ovo ono, i posjedali su u kola. A meni u kola je sela
žena od tog unua, lepa burmanka, majko bogovoda, a ona pratilja još lepša. Lepo, mlada, mi svi mladi bečari, znaš kako je. Da li ste smeli da razgovarate s... Pitova, njena, ta zna srpski. Kako sam, koliko tu dugo vozim, ne znam, otkud će to mi kasi, šta ja znam. Dobro je rekao, drago me što ste baš u moja kola seli, imat će jednu krasnu uspomenu od vas i divota lepo. I onda kad su oni išli, pardon, kad su išli sa spomenika, Nikola, gdje je Nikola? Ona sam traži Nikolu. Znala moje ime. Pa sam, jel kako da ne? E sad ću da ručam u šumi u prirodi. A to je bilo divno, neka rastova šuma, debelo drveće, pokošena trava. To je bilo milina, glede, stolovi čisti, sve lepo. I ručali smo tu. Ne mogu kasiti za Titovim stolom, to bi slago, ali jedni kraj drugog. Sve tako, gledali smo se, osmeh on, meni, ja njemu i šta sad? Da. Ali nisam znao jednu stvar. Jedan mi je od vozača skrenuo pažnju. Kaže, Nido, pogledi ti malo gore na odrež. Ja dignem glavu i pogledam nešto šareno. Šta je to? A to su bile mreže. Neke mreže. Sad, da li su to bilo od kanapa ili neke od žice, to ja ne znam. A tu gdje smo sve mi sedeli, to je bilo mreže iznad svih nas. A zašto? Verovatno se zna. Zašto? Ja ne znam. I tako tu kad smo završili ručak, onda opet ja mog generala u kola. O čemu se pričalo? Kažete da ste bili odmah do njih. Da li ste čuli njihov razgovor? Ili bilo smeha ili bilo šale? Bilo, oni su voljeli da se našali. Ja nisam smeo, nisam učestvovao. Bilo, neću ja da učestvujem sa njima da pričam tako. Nego ja sam uvijek bio omiljen med tim rukovodilcima, pošto sam ja njima pričao naše viceve. Tako kad smo negdje sami. Kad su oni sami, ja s njima, moj general Bulat Rade, voleo bi da je živ, ja ga puno pozdravljam. On uvijek mene, ajde Nikola, ajde odvali jedan. Onda, oni su i tapšali, jao, to je divno, otkud to sve znaš, i tako. Lepo mi je bilo, najiskrenije govorim. Ko je najviše volao viceve od njih? Otmar Krejačić, opet se na njega vraćam. A Voja Todorović je bio jako ozbiljan čovjek. On je bio načelnik, a Peka Dapčević je bio strog, onako, pogledi šta ja znam. On je volio da sam smeje. Kad odvalim neki, sad moram kasti, ono, lalama, kad odapnem, ta soso, taneti, ono tvoja gosino, oni se cepaju, smeje. A da. E, to su bili ti lepi dani, kad god. Koliko dugo ste radili kao vozač u Titovoj pratnji? Pa to je bilo ovako od, sad ću vam kasti tačno, od 15. oktobra 54. pa tamo do 56. godine. Potom je usledio novi raspored, raspoređeni ste na mesto vozača ataše američke ambasade. Tako je, da. Da, i onda sam došao kod njih u ulicu Maglajsku broj 26, navečer oko 19 časova. To je bilo zakazano da dođe da me vide, da kaki sam, da li sam rogat, da li nisam, šta ja znam. Tamo mi dočekala njegova supruga je bila i četvoro dece. Poslije se jedno dete još... Ambasadora? Atašeja. I poslije se još jedno dete rodilo, tako da je petor dece ima. I pitaju oni mene, vidi ima neke simpatije i dečica oko mene, ja decu volim, da voleo sam i dan danas. I deca oko mene malo pomilo, pita me gazda, lepo je govorio srpski. Šta sam vozio u životu, da li znam ovo Forda, ne znam, Chevroleta, da li Bjujka znam i te stvari. Gospodine, sve osim aviona. Kaži dobro. I tako smo. Evo, toga dana sam ja postao njihov vozač i dobio sam stan kod njih, divan stan. Stanuo sam gore u vili u Maglajskoj broj 26. Tu sam imao sve moguće što mi je trebalo. A imam anegdota sa njima, ako vas interesuje neke šale, ali može da padne? E, sad ću vam kasti. Pardon. Kažem to kad sednu uveče, da se kartaju žene, po 4-5 njih. Ne znam, žena kanadskog ambasadora, žena etiopijanskog atašeja i tako, one se kockaju. A meni niko ništa.
celu noć, 1-2 sata samo služi, a čekaj, sad ću ja, ko je da ocarinim. A dobro sad, da li je to zakazati ili nije, ja onako šale, odnem pomoćim prste u med, pa namažem malo tacnu, pa metem to pred njih na novce. Wait a minute, please, coffee's for you, ma'am, whiskey for you, ma'am, ne znam ovo, ono, i drpi polako, i bude, žetak, 20 dolarčića, i tako, niko to nije primetio, a meni dobro došlo. Pa su im supruge bile pasionirani kockari, su to bile velike sume? Oni to od dosade. A šta će sad da se prave ko bolje zna? Šta da priču, heklati ne znaju, strikati ne znaju, čarape ne strikaju, ili tako? Ha da, i tako, eto vidiš. Nego jednu anegdoticu pravu, pravcatu. Imaju prijem večeras. Imaće prijem. A ja malo zakasnije bio u gradu, negde sam se zadržao, ne znam ja gde. A na meni je bio zadatak da pečem bifteke na roštilju. Roštilj bio na točkovi, onaj pokretan. I ja duvaj onaj ugalj, neće, Bog otac, a ja uzmem benzina, pa naspe benzina po uglju i zapal. U, lepo, gore milina gledati, na šta je. Kad se biftek lepo ispeko, malo je zagoreo i sad ja guram tako lica, oni svako sa tog roštilja uzima sebi. Kogod je grizno i probao, au, kare, too much smell gasoline. Mnogo mi smrdi benzin, jaoj, teško meni. I gazda kad je probao, kaže, Nikola, pa šta ste to radili? Pa rekao, ja sam vidio onu vašu flašicu, ja sam se znašao, a oni imaju specijalni benzin, koji može, to je miris, mirišljavi. A ja koknu našeg, onaj običan, da, 100 oktana. Pa niste, treba, gospodine, sad šta da radim. I tako, eto, to je jedan doživljaj, ima i dosta. Hajde ovo da kažem. Imali smo bazen u Havliji, i dan danas postoji to, ja verujem. I gazdarica me zamolila, mene i sav personal, da se niko ne kupa kad se deca kupaju. S tim što će se, ako ne kupa, sutra kupa deca. A meni je krivo, a moram sediti kraj bazena, da se ne bi neko udavilo dete, mala deca bila. Ja ko budala sedim, znoj lije s mene, ne smiješ ni noge pokositi. Šta da radim, majku im Bogu, jevem. A jedan Riki mali, to je bio moj ljubimac, taj me spašao na mnogim stvarima. Nikolaj, come over here, please. Come on swimming, da dođem da plivim. Riki, ne smijem od mame. I ovo ono, i kad je Riki došao kod mene drugi put, a ja mu metem nogu na vrat. To mi je žao i dan danas, a on počne malo da krke. Otkud bi ga ja udavio, naopako. Nego malo da mu dam prpe. A najstarija sestra mu se zvala Pam. I Pam vrisne, joj, Nikola, Riki, kao Riki se nešto dešava. I onda u punom moći skočim u bazen, izvadim Rikija. Možeš misliti, spaso mu život. To su deca napravila svašta. Onda je gazdarica od tog dana kada sa, every day you swim here, svaki dan da si ja kupam u bazenu, da, nikako van bazena. I me dobro došlo. Pa da. I onda još jedan put, kaže meni gazdarica, Rikija, ja nagovore ko Riki, što ima one big elephant in zoo u zološkom vrtu, jedan veliki slon. Oh, nice, beautiful, ja mu nahvalio tog slona, a samo da bi ja išao u grad, imao sam sastanak s jednom devojkom. Meni sam da mu palim kole da zbrišem. I Riki počeo da plače, ja mu kažem, you cry, to much cry, plači, deri se. On se dere, da ide, vidi elefena i mati kaže, Nikoli se raspoloži da odvedete Rikija do zološkog vrta, malo da vidi slona i život, kako da ne, gospođo. I ona meni ono doba, aj sad neka bude, šta ja znam, 5 banki, nije bitno koliko, on da mi novce za ulaz i da mu kupim nešto da mu pojede, ali kikiriki, da li smoku, ne znam šta, jel, ja uzim 5 banki, mi je dobro došlo, jel, ja 5 banki u džep, i Riki je na ogradu, gdje su slona, rekao, look at this here, this elephant, you know, look at this monkey, ja mu sve pokazujem preko ograde, tako da nisam ni ušao za zološki vrt. I Riki, savo sretnik, a kupi mu onu šampitu belu. O, sad se umazo, zamaz, nisam tebi da ga brišem. Kad je došao kući, mati ga gleda i jao, i Riki, šta je s tobom? Gospođo, sve smo pare potrošili, on je jeo i sladoleda, i kolača, bio u zološkom vrtu, ona ga piti, sviđu slono, joj sam, manki, sve video. I tako, eto, to su mali doživlje, moji bečarski štosovi, nisam možda zapričao, morao sam tako. Snalazio sam se na brzaku.
Čika Nikola, često su ambasadori po sili posla putovali po svetu, ataše, jeli? Njihove supruge su ostajale same i vi ste imali tu obavezu da ih čuvate dok se oni ne vrate sa puta. Da li je bilo nekih flertova u međuvremenu? Nije to zvanična obaveza, ali moja gazdarica je išla često kod njih na prijeme, na koktele, pardon, na ne znam šta, i onda idem i ja. I nikad nisu dozvolili da sedim u kolima, nego da idem med njih. I ja se lijepo upoznao sa njima i meni dobro bilo. I tako je to bilo razni kontakta. Tu je bila burmanska ambasadorka, žena ambasadora, onda vojnog atašeja Kanade, i tako, bilo tu Austrijanki, to bilo tu svega. I onda se oni tako malo zabavljaju popričom, neku pričicu, neku šalu i tako dalje. Onda mi obično kaže jedna, nasamo od njih, da li bi ja mogao doći sutra, menjače nije nešto u redu. A ja sam bio proglašen kako dobro znam opravljati menjače hidraulične. A to sve bile automatici automobili. Chevrolet, Pontiac, Buick, ne znam, Chrysler, Oldsmobile. To sve bile automatske menjače. A ja bio proglašen kao dobar majstor za te menjače. A to je prosta stvar opraviti. Ali ja sam ušao u šifru. Onda ja kažem, rekao, gospođo, morate pitati moju gospođu, moju gazdaricu, da li će me pustiti kod vas? Ili ipak ja sam bio dužan moje gazdarici. A kaže, ja ću to da sredim. A one se izme sebe dogovaraju. Najverovatnije, to sam ja poslije primetio. Kaže, da li bi ga pustila na večer u 8 sati, u 20 časa, da je opravi menjač. Beš menjač, ajde dobro, aj sad, iću do opravi menjač. I onda utera ono u garažu, a ja odem u kanal dole, a ona sa onim divnim nogicama, pa se oko tebe onako šeće, ja boljim oči da mi ispadnu. I stvarno, uradim malo, izluftiram, to su na hidrauliku, ispustiš malo vazduha i sve u redu. Javo, sad sam se ja uprljao, ona krpu briše me, brišem, a da se okupam, kupatilo. A ja to sve sam to posmatrao onako, ne ovezmo šta će u kupatilu, perem ruku u kupatilu, no čest mi, daj, operi malo sapona. I... A one su to htjele. I onda kad me uvede unutra, ja prvo pitam da li ima nekoga u vili. Ne, kaže, nema nikoga. Dobro, ako gospođa, pa pomoći ćemo koliko se može. Ima i drugi menjač, jel? I onda ona mene odvedi njenu sobu, a ja sve sa strahom, poštovanjem, gleda, ona se prvo raskomoti, pa se razgaći onako, a meni, pa kad skine onaj bruskal, te rotaci, Boži, ne zna šta je lepše na njoj. A ja budala, gospođo, stidim se, ne, samo vi izvolite, jok u svoje kuće. Danas jednu, sutra drugu, kad sam šta stigu, ja sam to pozdravio i ispoštovao. Glavno, kad god tako nešto obavim, onda poklonim, onda je bilo moderno štof za odelo, kompletan. Sve kompletno, čak i dugmad je. Ne znam koliko to metara ide ovdje, to dobiješ, ne znam, čarape, košulju, karton, cigareta, litru viskija, jo, to sve gure u mog Forda i polako kući. E, kad dođem kući, sad moja gazdarica radoznala, sad ona, tu je sad malo i ljubomora, ali učinila ženi onoj drugoj. Oni izme sebe laju koji mi muškarci. Ovu sam imao, onu nisam, jel? Tako i ona, ovaj mi je bio dobro, onaj nije. I teko pita mene, šta je radila sa mnom? Rekao, ništa, opravio sam menjač. Kaže, sad vas je pohvalila. Nikola, vi ste krasan čovjek. Moram ko mlado ludo, šta sad možemo tu? Nego, gospođo, kako nas dvoje izgleda. Oh, in my room. Ajde kod mene u sobu. Ja budala, ajde tamo je veoma trpada. E, tako je bilo. To istinu govorim, ljudi, verujte mi. Znači, i vaš gazdarici, odnosno ženi američkog atašea, se jednom prilikom pokvario menjač na automobilu. Da. Onda se ja moraš da je čuvam, pa sam moraš celovati taj menjač. Čika Nikola je danas penzioner i vreme provodi uz ukrštene reči i uspomene na dane koji su bili, kako sam kaže, zaista lepi. U životu je prava stvar ako radite posao koji volite, ali to vam postane jasno, eto, tek kada odete u penziju.